Dobro, bez obzira što smo se ja i Stefani posvađali pri neki dan, ja kao što sam već izjavila tamo gdje sam trebala izjaviti, da mislim da ona nije ni malo loša osoba, da pače, da je draga, dobra, neiskvarena, ponekad brzopleta i naivna. I stvarno falila bi u kući, evo da ti kažem iskreno, falila bi nam tu u kući. I mislim da trebaš dobro, dobro razmisliti. Znam da ti se ide van i to sve, ali trebaš dobro razmisliti, pošto smo mi tu uz tebe. Uz tebe smo i... Nemoj ići, zato što vidiš da te mi volimo, da te ljudi vole i nemoj bez veze prenagledati. Nije nikom ovdje lako. Hoćeš? Nije nikom ovdje lako. Aj, Zorce, uzeti maske. Hoćeš njega da donese? E, ugalno se najviše bola, brate, šta si mi unapravo, šta sam rekla njemu, molim te. Nemoj da saopri ništa, Bog se, Zorica, mi je nad vratom. I ne da neću moći otići na kraj iz ove kuće, nego ću se usrat koje me na grlica. Mogu dovršit koliko god, nikom od nas nije lako. Nekima je teže, nekima je manje teže. Ali mislim da bi trebala, pošto si jaka, da bi trebala ostati borice. Bar dok gledatelji i mi ne odlučimo drugačije, svi ukućani. I sad ti se želim ispričati za one stvari koje sam ti možda izgovorila i koje sam izgovorila u ispovjedonici u afektu, jer sam bila ljuta na tebe jer si me napala. I eto, želim ti da ostaneš s nama. Hvala. Pite se onog jezikom. Samo ti biće.